Ja sam Sofija. Ja sam Tanja. Mi smo Dadilja App. Dadilja App je platforma koja vam pomaže da nađete babysitera u najbržem vremenskom roku, da znate da je pouzdan. Ideju sam pokrenula tako što sam ja sama iskusila kako je to biti mladi roditelj u trenucima kada jako teško i izazovno naći pouzdane babysitere. Kome je zapravo namenjen proizvod, odnosno usluga koju nudite? Većina roditelja su mladi ili samohrane majke ili samohrani očevi. Ne odlaze na neke bitne događaje, zato što nema ko da im čuva malu decu. Naša aplikacija bi im pomogla jer u momentu mogu da pronađu najbližu dadilju. Šta ste do sada postigli u realizaciji svoje ideje i koji su vam neki planovi za budućnost? Mi smo pre svega izvršili ispitivanje tržišta i utvrdili smo da postoji velika potreba za ovim. Mi smo trenutno u razvijenju prototipa aplikacije i nadamo se da će do kraja godine biti i pušteno. Mi nudimo najviši nivo bezbednosti. Naše dadilje prolaze bezbednosnu proveru i takođe mi smo jedini koji nude video link u realnom vremenu, tako da roditelj može da posmatra svoje dete za vreme čuvanja, odnosno odsustvovanja. Kako bi neko ko gleda ovo zapravo mogao da vas podrži? Voljeli da čujemo sve roditelje koji imaju neke sugestije ili predloge ili kritike naše platforme. Je naša želja, istinska želja je da mi pomognemo roditeljima, pomognemo društvu, jer naš najvredniji resurs je upravo deca. Za sve one koji žele da podrže našu ideju, glasajte za Dadilja App.